Predsjednik vlade Aleksandar Vučić poručio je na svečanosti povodom završetka izgradnje nove topionice i fabrike sumporne kiseline koja garantuje ekološki čistu sredinu, da je u Borskom basenu napravljeno naše male čudo koje će doneti zaradu od više desetina miliona dolara. Danas kada gledamo ovo čudo tehnike kakvog nema u okruženju, znamo da je odluka vlade da da garancije za kredit, ali i sama investira u RTB bila ispravna, jer su nam nova topionica i fabrika sumporne kiseline višestruko važne, rekao je na svečanosti u Boru premijer Srbije Aleksandar Vučić. A mi smo smatrali da je bolje da ulažemo novac u razvoj, da ulažemo novac u našu industriju, da ulažemo novac u našu budućnost. Jer ako ovde 1000 ljudi bude imalo posao, ako ljudi budu videli da će njihova deca da imaju posao, ako im vazduh ne bude zagađen pa će moći da odgajaju i čuvaju svoju decu u Boru i okolini, onda Bor ima svoju budućnost, onda rudnici ovde imaju svoju budućnost, topionica ima svoju budućnost, ali i Srbija ima svoju budućnost. Vrednost projekta na kojem je bilo angažovano 700 radnika je 250 miliona evra, a prema prvim procenama, sa tuđim koncentratom topionica će zarađivati godišnje 12 miliona evra, dok se sa našim koncentratom ta cifra duplira. Ali premijer Vučić podsjeća da tu ne možemo stati. Ovo usko grlo da se očisti za Krivelj 6 meseci, Cerovo i Majdanpek 9 meseci, a Cerovo primarno za 1,5 godina, a ne 1,5 i 2 godine. Dakle, ovi rokovi moraju da se poštuju ako očekujete bilo kakvu podršku države. I za rudare iz Borskog basena ovo je veliki dan. Veća prerada, veća zarada, veća vajda, već sve. Očekujemo bolju budućnost što se tiče našeg grada Bora i povratak ljudi u ovom našem gradu. Sada, prema dinamici radova, sledi funkcionalno uhodavanje topionice i za 3 meseca izlivanje prve katode. Ana Vojvodić, Prva televizija.